U Ameriku ste doveli Georgea Besta i s njim George izgradili Best, poseban odnos. U toj grupi odnos. Je George Best došao je kod mene, da, ja sam ga volio i bili smo stvarno, smo se sprijateljili, njegova žena Anđa i Gordana moja su postale velike prijateljice, a George je bio spadalo kakvog svet nije vidio. Volio sam ga, uvažavao sam ga, ali sam morao uvek da uzmem posle za smirenje nešto. Bio temperamentan? Nije bio toliko temperamentan koliko je bio. Volio je sve, ko đavo, sve što ne treba. Primer jedan da vam kažem. Ja ga, piće toga, eto, to je volio i ja kažem kod Anđe, Anđo, idemo u Lake Tahoe gore u Nevadu na kockarnicu da idemo, ja ću uzeti rentirati privatni avion, pusti nas da idemo malo. Kažu, hoće li da mi obećaš da ga nećeš pustiti da pije, da ne sve ako počne da pije, gotovo je onda, neće, ne, George, nećeš, bos, on mene bos zove, kada nema šanse, kako ne. I odemo mi tamo u hotel, stojimo jedan pokraj drugoga s torbama da se registramo, ispred nas troje četvro njih i ovaj, ja gledam, nema George, gde je on, ja odem tamo, zamolim ovu žensku, kaže, dajte, molim vas, pejđujte mi George Besta da dođe u recepciju, ona, Mr. George Best, please come to reception, immediately. Nema ništa, ja onda odem sam, ono velika sala, kockarnica gde je to ogromno, nigde ne mogu da ga vidim, ništa nema, ja se naljutim, registrujem oba dvojicu, u jednoj sobi smo bili i odem gore u sobu, ubacim stvari, onako u cipelama samo legnem na krevet i ljutko pas, jedno sat vremena neko na vrata, kuca, ja otvorim vrata, on stoji, drži flaše šampanjca ovako i dve male plavuše od 23-4 godine, ne zna se koja od koje je lepša, kaže, boss, I work for you today, kaže, ja sam danas za tebe radio, kaže, ti uzmi kojeg, a ja njima kažem, uzmem jednu flašu od njega, kažem, devojke, evo vam flaša i hvala vam što sam pravi društvo, idite, njega dovedem i kažem, you son of a bitch, kažem, i takve stvari, razumeš, ali on, ništa, on mene zagrli, poljubi me i idemo dalje. Bilo je teško ispratiti ga. Puno je. Gol godine koji su vrtili godinu ili dve godine u Americi koji je on dao, to je gol bio kad je smo igrali protiv Kosmosa ovaj, i tu je publika došla naravno i zbog njega i zbog Peleta. I nema njega, ne stiže on na, nema ga, ja poludim, zovem ženu, Anđela, gde je George, kaže, otišao je u pola 11, ja otišao od kuće, znaš. Ja nema, šta ću, trener dođe, kaže, predsjedniče, kaže, mora da ga skinemo sa liste za koju dajemo sudijama, kaže, moram da metnem nekog drugog na tu listu, nema ga, ne mogu ja. Kažem, čekaj, šta će stići, pa kaže, 15 do 2, igrači za 5 minuta moraju da izađu na teren. I ja odem, dok ja kažem, ok, čekaj, sad se vrati, ja odem malo da vidim tamo na, popne se tamo da vidim šta se dešava na parkingu, vidim, on se izvlači iz kola i dolazi, hey boss, how are you? A ja, ljutko ris, kažem, George, why are you doing this to me? You know, ja kažem, vidi koliko je pun stadion, ne mogu ljudi da uđu unutra, hoće dođe da te vide, da gledaju te, ne možeš da igraš sada, nisi na listi. Koji listi nisam? On pravo među sud, tamo kod sudija, kaže, metite me na listu, odmah hoću da igram, razumeš i to. A on se vratio iz provoda? A? On se vratio iz provoda, George Best. Pa bio, nisam ga ni pitao, neću ni da ga pitam, nekako. On na tu listu i on polako izađe zajedno. I posle 20 minuta uzme jednu loptu na polu, tu na polu vremenu, ili više bliže naši 16. skroz, a imali su dobar tim, imali su ove Brazilce neke i sve to, i on skroz do golmana, i dođe do golmana i stane ovako po loptu, kaže, ajde, uzmi loptu, i golman se baci u noga, samo skrone i okrene se leđima, i petom loptu ubaci. I to su vrtili celo vreme, eto, to je on. I onda dotrči pred moju ložu, kaže, aha,
Sam ti rekao, da. On je, George Best je čak i ime svom sinu dao po vama. Jeste, dao mu ime Milan, da. Nije samo on, imao sam u Portsmouthu. To je zanimljiva priča. To je, sad sam se bio uplašio kad je jedan tamo rekao, šta ako dođu te mame pa me napadnu tamo, a ja nemam veze. Mene novinari stalno zezaju, kaže, kako toliko Milana, kaže, ste vi tu učestvovali? U Engleskoj ima, koliko je tad bilo, stotine porodice davalo svoje deci ime Milan? Ono, te godine koliko se beba rodilo, muški dobili su ime, dali ime Milan, kad smo mi ušli 2003. u Premier ligu, 2003. godine. I sad 2003. sam otišao, sad to oni su momci 17-18 godina. Vidio sam troje, četvoro su došli da mi rukuju i da me... Da ste rekli, ja nemam ništa s tim. Nisam rekao, to sa novinarima, rekao, nemojte se zezati, ja nemam ništa s tim, rekao, nemojte praviti gluposti, rekao, jer neće pomoći ni meni, ja, ni vama.